I, pa, rekao bih da smo ne decenijama već mnogo decenija čekali ovakve vesti i krenuli smo sad u to i nek nam je sa srećom da u naredne dve, tri, četiri godine završimo sve deonice ovog veličanstvenog autoputa. Izvolite ako imate neko pitanje. Samo ćemo danas nešto kraće da ne narušavamo ovu divnu ceremoniju. Znam ja već čim. Ajde, izvolite. Dobar dan, Kristina Maslarević, Tanjug. To što žmurim, to je da što mi sunce ide u oči. Gospodine predsjedniče, mnogi će vam prebaciti da ste... A kad selište kaže da ne može, ne može. Izvinite. Mnogi će vam prebaciti da ste opoziciji dali više nego što je očekivala, dosta ustupaka. Zašto ste popuštali? Zato što sam ja popustljiv čovjek. I bilo je važno da se sve učinim i sve što je traženo, mi smo dali i malo više. Mi želimo razvoj demokratije u našoj zemlji i ne plašimo se konkurencije. Nerad nikada ne može da pobedi rad. To je sve što mogu da kažem. Tako da nek ljudi ne brinu. To je dobro za našu zemlju. I važno za našu zemlju. Hvala. Predsjedniče, ne gledaju baš svi blagonaklono na izgradnju Moravskog koridora. Evo recimo Dragana Đilasa, ali i deo medija naklonjenih njemu, kažu da ovaj koridor je skup, da nema svrhu. Šta kažete na to? Oni su čak i rekli da nam nije potrebno. Ja mislim da treba dođete da pitate sve ove ljude iz svih mesta koje smo pominjali, iz čitavog Rasinskog, Raškog, Moravičkog okruga. To je žila kucavica. To je život za naše ljude ovde. I u pravom smislu reče život, to je autoput vam donosi investicije, autoput vam donosi posao u vaše domove, u vaše kuće. Autoputevi, posebno u ovom delu gde živi veliki broj ljudi. Kraljevo je 10. grad po veličini u Srbiji. Čačak je 12. grad po veličini u Srbiji. Kruševac je 7. grad po veličini u Srbiji. Imate i Trstenik i Vrnjačku banju, Varvarin, Ćićevac, čitavu Župu. Da govorim od Kraljeva, ovamo i Banje i Kagoču i dobar deo Raškog okruga kojim time približavate i Rašku i Novi Pazar, Bogutovačku klisuru. Dakle, mnogo ljudi živi u tom regionu, za mnogo ljudi je to način da opstanu, da žive. A ne bih danas, da budem iskren, toliko sam veseo, toliko sam raspoložen i verujem da ljudi u Srbiji znaju šta to za njih znači, posebno ljudi koji ovde žive. A kad vam neko kaže da vam ne treba autoput, onda ja razumem te ljude, zato ih nisu ni gradili. Ja mislim da je autoput od ključnog značaja i za razvoj naše zemlje. Zato verujem da ćemo i poslednji kvartal završiti sa najvišom stopom rasta u Evropi. Istovremeno čestitam građanima Srbije povećanje kreditnog rejtinga zemlje koji je izvela agencija Standard & Poor sa daljim pozitivnim outlookom. To znači da smo na samo jedan stepenik do investment grade-a, na samo jedan stepenik do onih najboljih razvijenih zemalja. Kad smo mi to bili, ljudi? Znate, mi smo uvek nezadovoljni svim, ali moje pitanje je, a kad smo mi to imali veće plate? Je li ima neko od vas da može da mi kaže? Prosečno. Ne postoji to vreme. Osim što je dobro i to što smo uvek nezadovoljni, da nas gura napred, a ja kažem da su te plate male i nedovoljne, iako su najveće. Morat ćemo da radimo i radit ćemo i zato čekajte taj naš plan Srbija 2025. 28. decembra koji ćemo da izložimo, Ana Brnabić i ja, i to će biti velika, velika stvar za našu zemlju. Imamo odličan plan zato što smo stvorili čvrste finansijske temelje za našu zemlju. A o protivnicima i o tome ko se ne slaže sa autoputem, ja stvarno sa izgradnjom autoputa ne želim da kažem ništa, ne želim da kažem, da vam iskren budem, i zato što su pored nas ambasadori više zemalja, ne želim domaći prlja veš da iznosim pred njima. Izvolite. Slušali smo prethodnih dana različite poruke iz Prištine. Ramuš Haradinaj kaže recimo da vi možete da pričate šta god hoćete, ali da ne možete da poreknete da nas je sa Kosova proterala OVK. Sa druge strane, Aljbin Kurti kaže da ne damo teritoriju Srbiji kao utehu za izgubljeno Kosovo. Šta kažete na takve poruke, poruke histerije koje imamo prethodnih dana? Dobro, to su ozbiljni ljudi, imaju ozbiljne poruke. Razumeli smo ih, shvatili smo ih. Šta želite da vam kažem? Da treba da govorim, da treba da govorim. Nemoj se sekiraš. Samo pusti da neko to pametno vodi.
Dakle, to su ozbiljni ljudi, oni znaju šta su interesi njihovog naroda, mi znamo šta su interesi našeg naroda. Za nas je vrhovni interes mir, očuvanje mira i sve ovo o čemu sam vam govorio možemo da imamo samo u miru. I ljudi koji misle da je moguće i da bi trebalo da se busam u prse i da govorim, e, vi ste jači od nas ili tako nešto, ja volim da oni uvek misle da su mnogo jaki, a da smo mi mnogo slabi. I bolje je da tako radimo, bolje da budemo odgovorni, da budemo ozbiljni, znamo šta su naši nacionalni i državni interesi, ali ja njih da vređam niti hoću, niti mi pada na pamet. Tako da oni svoj posao, mi svoj posao, najvažnije je da sačuvamo mir i da pomognemo srpskom narodu na Kosovu i Metohiji da opstane, da bude manje etničkih incidenata i da bude manje presuda zbog verbalnog delikta u budućnosti. Bolje da meni sude, nego da sude našim ljudima na Kosovu i Metohiji. Tako da, ne sekiram se ja mnogo zbog njihovih izjava, mene uvek brinu dela, a ne reči. Tako da, verujem da ćemo imati snage da sačuvamo mir. To je najvažnija posledica koju moramo da stvorimo kao rezultat našeg teškog i napornog rada. I taj mir je uslov da bismo ovo mogli da gradimo, da bismo mogli da napredujemo, da bismo mogli decu da sačuvamo ovde, da nam ne odlaze u inostranstvo i da bismo mogli deo ljudi da vraćamo iz inostranstva u zemlju. Imamo bukvalno prve primere, velike primere, o tome ćemo posebno za Novu godinu da govorimo. Imate kompanije koje su vratile po 50 naših mladih momaka i devojaka iz inostranstva, stručnjaka u IT sektoru i tako dalje, ali to mora da bude mnogo masovnije i zato ćemo morati da radimo na daljem povećanju rasta naše ekonomije, rasta plata, penzija, socijalnih davanja, tuđe nege i tako dalje. Izvolite. Ako ima još jedno pitanje, pa da idemo. Da li se zna koliko će tačno koštati izgradnju ovog autoputa, odnosno nekih 2012. se spominjala neka cifra 400 miliona, da li se zna koliko će ovo koštati? I a ko je pominjao cifru 400 miliona? U medijima. A u medijima, da. Dobro. E, moja ekscelencijo, izgleda smo mi tu nešto, dakle da vam ja kažem, 745 miliona je ugovor i to posle teških pregovora koje je vlada imala i da budem iskren, politiku poznajete izvanredno. I ja vam čestitam na tome i hvala na tome što to pratite. Neću da ponovim da ne bih bio nekorektan prema ljudima koji su oko mene, ali ste precizno sve rekli. A mi tu ulažemo u puteve i ponosan sam na to što ulažemo u puteve. Uradili smo sve na najčistiji i na najtransparentniji način. A ako vi hoćete da nam kažete da se neko dogovarao sa istovremeno sa Amerikancima, Englezima i Turcima pa da otima pare, aj ljudi, nemojte da ste deca. I to je toliko glupo da nemam reči. Pošto ja znam šta iza takvih namera, šta iza takvih reči u stvari stoji. Ponosan sam na to kako je vlada pregovarala, ponosan sam na to kako smo to završili. Recimo da znate, čak oko finansiranja, to nisam rekao. Posebno sam ponosan na srpsku državu što smo u stanju da sutra platimo 150 miliona evra. 150 miliona evra mi sutra plaćamo iz budžeta. Toliko sam ponosan na našu državu, to nismo mogli decenijama da uradimo. Ja ne znam da li vi to znate. Slovenija je postala ekonomski potpuno sigurna, snažna zemlja kada je mogla deo svoje deonice autoputa od Zagreba, dakle tamo od Brežica do Ljubljane, da gradi iz svog budžeta. Mi sutra uplaćujemo 150 miliona evra da bi moglo da se krene odmah u radove i u sve, ali smo postigli najbolje uslove, načelne uslove koje smo postigli recimo sa Britancima oko finansiranja. Pa kamatna stopa je efektivna kamatna stopa, da vam sad ja ne objašnjavam, Euribor plus osiguranje plus sve, će biti na maksimum oko 1,7. Kad smo mi to imali? Hoće se vas podsjetim kako smo imali, a ja sam pri tome prihvatio te ugovore koji su neki pre nas imali sa kamatnom stopom od 4%. Govorim za autoputeve. Da ne govorim da smo se na međunarodnom tržištu finansijskom zaduživali po 7,5%, a sad se zadužujemo po 1,2%. I to vam samo govori koliko je Srbija danas otišla napred, koliko je Srbija sigurnija zemlja, koliko je Srbija bolja zemlja. I ovaj autoput menja sliku Srbije i mnogo, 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 mnogo sam srećan zbog toga. Tako da čestitam ljudima još jedan put, želim im mnogo uspeha
Ovde smo imali mnogo nesreća i svega, više toga neće biti. Ljudi će sigurnije da dolaze do svojih kuća i... Da, i ovde ćete da vidite jednu Bechtelenka, to je jedan fantastičan konzorcijum. Oni rade strahovito brzo. To su neki novi standardi, oni rade brzo, ključ u ruke, izvolite, uradit će to, angažovat će sve i pokazat će uvesti neke nove standarde za Srbiju koje će naši ljudi tek sad moći da vide. I mnogo sam mnogo zadovoljan zbog toga. I neće se graditi, što Zorana reče, 30 godina. Mi ćemo za 2 godine imati autoput do Kruševca. Ne morate više da mučite ljude kroz Lučane, Mrzenicu, Čičevac i ostala mesta. Dakle, idete direktno autoputem do Kruševca. I to vidite, to ljudi ovde znaju. Ne možete obične ljude. Ne možete vi... A za samo 3 godine, a umeđu vremenu ćemo da radimo na spajanju Kragujevca preko Korićana, Vučkovice, Mrčajevaca, Bumbarevog brda Mrčajevaca sa koridorom 11, dakle. I onda ćemo to sve imati spojeno sa Kraljevom. Ljudi, imat ćemo autoput do Kraljeva. A za 2 godine ne zaboravite da otvoramo i do Požege autoput. Pa to nije ista Srbija. To nije ona zemlja u kojoj smo bili pre nekoliko godina. To je potpuno promenjena slika zemlje. Mi sada očekujemo rekordne posete za novu godinu iz inostranstva. Mi ćemo da delimo sada nove letke, nove brošure za sve ljude koji ulaze u Srbiju da vide koje sve nove puteve imamo. A da vam tek ne pričamo o prugama koje gradimo. Tako da, veoma sam srećen. Pošto ja vidim da bi trebalo da odgovaram političkim protivnicima, mislim da nije dan za to. Suviše ovo svečan dan, važan i lep dan, da bih kvario raspoloženje i vama, dragi prijatelji, i sebi. Još jedan put vam čestitam, želim sve najbolje. Hvala svima i živela Srbija. Hvala vam mnogo. Prijatno. Hvala vam. Hvala vam još jednom. Hvala.